Pozdrav ljudi, dobrodošli na ovaj video. Danas bih htio malo da pričam, nije vezana toliko priča za trening koliko je vezana za našu scenu i neki od problema na našoj sceni, pa možemo da počnemo. U posljednje vrijeme dosta ljudi je prozivalo Nixu i ja nisam ni za Nixu, nisam ni za te ljude. Jednostavno, ja sam neko ko se ne bavi tom YouTube dramom i uglavnom pratim samo kanale koje me isključivo uče nešto. Neki od tih kanala su Bodybuilding School, znači čovjek Viktor nije ljigav, nije se nikome uvlačio, snima edukacione videe, odmah pređe na pointu, smiren, staložen čovjek, takve kanale poštujem. Također još jedan od takvih kanala je Saša Lazić, isto snima vlogove, ja toliko iskreno ne pratim vlogove i obično preskačem delove tako videa kada vloguje, ali uvek naučim po neku novu pouku iz tako nekog videa. Ima tako još par kanala, ali nije cilj danas da Gazda Johnny i Nikola Đukić su malo o Nixi pričali i Gazda Johnny je snimio jedan video u kom je baš gadno i Nixu i ove ljude koji su uvlače Nixi, koje, kako da kažem, izvređao na neku ruku. I mislim da nema potrebe da vređamo Nixu i te ljude koji su uvlače njima u dupe, već trebamo svi malo više da se fokusiramo na naše ciljeve i da radimo to što je ispravno. Jer ja se slažem da Nixa je neodgovoran, zato što ako on pokazuje tinejdžerima da rade, na primjer, neke vežbe nepravilno, bez da napomene rizike ako radite neku vežbu nepravilno, a rizici su, znači, ako vi radite kao Nixa, na primjer, mrtvo, i gledate gore i šta god kičmu stavljate u nepravilan položaj, možda se vi nećete povrediti odmah i većina vas koja kaže šta hejtujete Nixu, vi se niste povredili još uvek, ali, to je ključna reč, još uvek. Povrede neke mogu da se dese odmah, ali dosta povreda se desi dugo nakupljanjem i udaranjem u te zglobove i kosti i sve to, dugi vremenski period. Znači, kada vama rame ode, već je kasno, vi ste bukvalno toliko godina drali rame, kasno je, sad nećete moći ni normalne dnevne aktivnosti da obavljate sa vašim ramenom, a ne trening. Isto važi za kičmu. Vi tako krivite leđe, ne bude vam ništa, super vam je. Krivite opet i jednom kada stvarno kičma više ne može da izdrži to ili dođe do diskus hernije ili nekih drugih povreda, vaša kičma nikad više neće da bude ista kao što je pre bila. I uvek će vam negde pozadi u glavi biti taj strah od povrede. Zato na vreme mislite za sebe. Nije bitno da li slušate mene ili bilo kog Nixu ili bilo kog. Znači, uopšte se ne radi o Nixi kao ličnosti. Ne radi se uopšte o tome. Bitno je poruka u ovom videu da sve što čujete proverite. Znači, ako ja snimim video za hvat, idi i proveri, znači, naučne istraživanje, medicinske knjige, šta god možeš, proveri da li je pametno imati jak hvat. Da li to može da prouzrokuje bolove u zglobovima. Da li moram da radim neke preventivne mere. I odmah da vam kažem, morat ćete. Ali ako vi stalno jačate ove mišiće koji rade ovako kontrakciju, morat ćete da jačate i suprotne koji rade suprotno. E, to sam sad samo dao kao neki banalan primjer, ali to važi za sve. Znači, snimim video kako povećati bench. A da li je pametno da vi imate jak bench, a da, na primjer, ne radite leđa? Neke tako banalne stvari. A da li je pametno da, kao što Nixa kaže, gledate gore dok radite mrtvo dizanje? Idi i izgooglaj sve što ti neko kaže. Keto dijeta. Neko ti kaže keto dijeta je super. Idi proveri da li je super. Neko ti kaže cigare su super. Idi proveri. Neko kaže nisu. Idi proveri. Nije uopšte bit. Neko kaže neće od steroida ništa ti bude. Idi proveri da li neće ništa ti bude. I to je neodgovornost. Kada neko radi nešto za sebe, i možda nema on posljedice sad, ali govori drugima da to rade. Šta mislim pod tim? Ako Nixa radi mrtvo tako za sebe, nemam ja problema, nek radi on mrtvo, nek krivi kičmu, nek krivi vrat, šta god da radi, nek šta god radi, ali nemoj onda da govoriš drugima da rade to ako to nije pravilno, ali kad kažem pravilno, ne mislim, ne znam, forman, nego snosi određene rizike. Znači, ako ti kao neka individua, ne kažem za Nixu, nego za nekog individua, nebitno ko, Dr. X, uzimaš steroide, ja nemam problem s tim, uzimaj steroide, ali nemoj da druge
teraš i da govoriš kako su steroidi super. Znači, ako te neko baš pita za steroide, onda budi iskren, kaži, ja snosim za sebe rizike i, znači, ja, na primjer, nemam nus efekata, ako ti uzimaš steroide, kaži, nemam nus efekata, možda si ti neko ko je srećen i nema nus efekata, ali kaži, ima rizici za srce, ima rizici za hormone, možeš akne da dobiješ, može kosa ti otpadne, možeš gajno da dobiješ, mogu hormoni da ti opadnu ukoliko ciklusi ne vrate ti se, stresa si dobro, može jetra da ti ode. Znači, ima milion stvari koji su rizici i meni je okej ako ti kao individua prihvatiš te rizike. Ja, na primjer, kad radim rack pullove, ja prihvatam rizik. Znači, ja stojim uspravno i kičma pridobije određen pritisak dok ja držim tu veliku kilažu. Ali ja prihvatam rizik. Ja uvek ljudima kažem, znači, evo vam benefiti i rizici mrtvog dizanja, evo vam benefiti i rizici rack pullova. Jel to znači da je mrtvo bolje od rack pullova? Pa i vi na mrtvom ste savijeni ovako i to opet snosi određene rizike zbog poluga. Tako da, iskreno, najsigurniji biste bili da sedite kući u sterilnoj sobi, ali mi svi što treniramo, mi smo svesni da postoje određeni rizici i prihvatamo rizike do neke mere. To je tako, čak i za ishranu. Jel mislite da je zdravo da jedete non stop u suficitu i da nabijate masu telu? Pa sigurno da nije zdravo da jedete, ne znam, meso i šta već ljudi jedu. Najidealnije bi bilo da budemo većinski na biljnoj ishrani. A to većina ljudi kad čuje kaže, ali dobro, nema veze, ali onda barem reci, prihvatam rizik, ješću meso, ali u starosti možda dobijem aterosklerozu. A nemojte drugi ljude da učite, jedi meso. Nego reci, aha, ja sam prihvatio te rizike i jedem meso. Ja, na primjer, sam svestan da je biljna ishrana najbolja, ali ipak nekad uzem meso. Mada jako se trudim da budem na biljnoj ishrani. Ali neću druge ljude da uči me, radi isto što ja radim. Mogu da kažem moje iskustvo. Naprimjer, rekao sam moje iskustvo za trapezijuse. Kako sam povećao moje trapezijuse. Jel to znači da je to zdravo ili tačno ili ne znam ja da će da radi to za svakoga? Ne, to je samo moje iskustvo. Ali moram da snosim određenu odgovornost. Jer ja po nekom klincu kažem radi rek pulove, to snosi određenu odgovornost. Jel može on to pogrešno da shvati, može da pogrešno radi. Moram da onda objasnim kako da radi, kad da radi, zašto da radi i benefite i rizike toga. Koja je poenta da dolazite na YouTube i samo da ljudima ono pogoršavate živote? Trebamo da napravimo da ova scena bude, znači, raw i istina, znači, nema oni fake smehovi, cutscene-ovi, glupiranje, znači, toliko za preglede radite, vratite, ja ne mogu da verujem. Ali opet, ne slažem se ni sa Nikolom i sa gazda Johnnyjem. Oni su rekli da Nik se izgleda kao smesa govana i šta već. Ne slažem se ni s tim. Po meni Nik se izgleda odlično. Ali, jel to znači da je zdrav? Jel to znači da ima dobre zglobove? Jel to znači da neće imati neke bolesti kao što su ateroskleroza, dijabetes ili bilo šta od toga kad ostari? Da neće imati bolove u zglobovima kad ostari? To ništa nije zagarantovano. Ali neću da vređam čoveka da izgleda ružno. Po meni on izgleda okej. Ali isto je neodgovorno, na primjer, snimi video dobar obrok, ne znam ja, i onda pokaže ljudima plazmu i neke gluposti. To je neodgovorno. Eto, samo sam to hteo u ovom videu da kažem, znači, za Nikolu i gazda Johnnyja, nema potrebe za YouTube dramom i za time, znači, ljudi, znam da ste jako besni, ja budem besan, onako, bio sam besan par dana kad sam video to za Niksu što je radio, ali odem, izmeditiram, malo smirim se, i evo ovako dođem smiren, snimim video, vama neću da izbacujem negativnu energiju. Također, realno, mislite da je Niksa nešto naučio i da je pogledao taj vaš video? Vjerovatno je samo čuo od celog videa da izgleda kao smesa govana, uvredio se i nije ništa poučno izvukao iz tog videa. Ne treba nam drame, treba nam, znači, snimite neki edukacijne videe, naučite ljude nešto korisno, pošaljite neku pozitivnu poruku, ako ništa drugo. Uživajte malo u ovom snimanju, ovako, većina vas, ne znam, ne može da očekuje neki novac od ovog, nego radite ovo iz ljubavi. Tako da, eto, uživajte u narednom periodu, mislite svojom glavom, proverite sve što čujete na internetu. Ako vam se svidio video ili neki od drugih sadržaja koje sam snimio, možete da lajkujete i lupite subscribe i zvonce da dobijete obaveštenja. I generalno bi to bilo to o čemu sam hteo danas da pričam. Čujemo se i pozdrav!